U istoriju neka, bar za nauku ne brinemo. 14 danas promovisanih doktora prirodnih nauka zna šta treba da radi i veruju da adresu neće morati da menjaju. Joni, nanočestice, elektroliti, 3D metali i eksperimenti koji se izvode na čak 400 stepeni možda su većini totalna nepoznanica, ali za njih se slobodno može reći da su ih doktorirali. Njih 14 promovisano je u doktore nauka na Beogradskom univerzitetu. Za fiziku, hemiju i biologiju su se, kako kažu, zainteresovali još u osnovnoj školi. Nastavnica u osnovnoj školi je bila zaista divan profesor i nekako je generalno mene strašno privuklo to hemiji. Ja sam od uvek bio nekako sklon prirodnim naukama, prosto jezici nisu nešto što je meni išlo od ruke. Iako sam voleo i istoriju i geografiju, ipak su prirodne nauke nešto što me je od uvek privlačilo. Međutim, ima i onih kojima je hemija prva ljubav, ali ne i prvi izbor. Sada doktor nauka Svetlana Stanišić-Stojić završila je stomatologiju, kako kaže, da bi lakše našla posao. Kasnije sam shvatila da mi ovaj posao ne odgovara, baš u potpunosti, tako da sam se vratila svojoj staroj ljubavi, a to je hemija. Imala sam divnu profesorku u srednjoj školi koja je stvarno učinila da mnogo zavolim hemiju i toliko nas je naučila da sam kasnije sve to što sam naučila od nje zaista mogla da iskoristim na doktorskim studijama posle toliko godina. Doći do cilja obično nije ni malo lako. Ima mnogo odricanja. Doktorat traži neka odricanja, ali sama tematika je tako interesantna da to meni nije teško palo. Ako slobodnog vremena nema puno, pogotovo ako ste mama, imate porodicu, ali u svakom slučaju sve se može, naravno, samo ako se jako želi. Porodica i posao su im na prvom mestu, a prave prilike, kažu, kao ni do sada, neće propuštati.